Pa meni je počelo bude jako zanimljivo, moram priznati, ovaj njihov odnos. Nekako mi je, Darko mi je nekako mnogo više iskreno obećavao kad je ušao, nego posle nekako s vremenom potonuo, nešto se mnogo bio razočarao, ne znam zbog čega, ali mislim da ima mnogo potencijala i da uopšte nije prikazao ni delić onoga što je mogu da prikaže. A vidiš, meni deluje donekle obrnuto. Misliš? Delo mi je slika bez tona, pa onda imao dominaciju, a sad je opet nešto slika koju se sredno vreme gubi ton. Vremenska prognoza. A zašto mislim ja? Vremenska prognoza. Ne, mislim da je najveći problem u tome što, je, što su zajedno on i Sven u istom realitiju i mislim da bi se potpuno drugačije pokazao da je on tu sam ili da je Sven sam i da ga to nekako i mnogo koči i da mu stvara neke presije i probleme i da se sekira zbog njega i što njemu nije dobro i da to onda normalno utiče na njega kao noce. Zapravo ti većinu svađa u realitiju imaš na neki način zbog Svena, zapravo zbog tih... Da. Ti, jel si imao neku svađu da je neko direktno tebi nešto zamerao, da si ti bio problem zbog toga? Iako je to bilo u mnogo manjem broju nego... Ne znam, stvarno, ne znam. Nemam pojma, ne sjećam se, evo, fakat, ne znam. Da. Vanja, ti si bila u realitiju, ne znam koliko ljudi se... Koliko si ostala u ovom farmu? Dve nedelje. Idemo, dominacija. Ušla, izdominirala i izašla. Jo, meni je toliko bilo lepo, mogu ti reći. Pa dve nedelje. Da. Ja umem da se svađam svakako, ali izbegavam da se svađam, izbegavam neku negativu oko sebe, tako da nisam ja tip za reality, definitivno. To ti je to. Koje si ti prognoze? Ti si juče pričao i u ponedeljak da negde vidiš sebe već sledećeg ponedeljka na tamo za šanku. Pa, najidealnije recimo bi bilo da sve, ne znam što će biti s njim, znači on isto, znači jedan dan bi, jedan dan ne bi, pa ja imam isto takvu oscilaciju raspoloženja jer on isto ne zna šta bi i tako dalje. Danas sam odlučio da sam sam. Znači, apsolutno sam, sve neka radi šta god želi i kako god želi i puno ljeta nije. Hvala Bogu, ovdje je drugi put, da. Neka radi šta hoće, ja više se neću miješati u ništa, jer ja jedno govorim, on drugo radi. Ja zapravo ne moram štititi njega od nikoga, nego njega... Od samog sebe. Ne, znači druge ljude zapravo od njega.